U zadnje dve nedelje sam obišao 80% Srbije. Naprosto večeras ovde imamo Skupštinu opštinskog odbora Jedinstvene Srbije. Izabraćemo novo rukovodstvo, novi opštinski odbor na čelu sa gospodinom Tančevim, koji je privatni preduzetnik. I mi jednostavno ovim činom želimo da ojačamo našu opštinsku organizaciju ovde i da se pripremimo dobro za predstojeće izbore. Cilj nam je da na predstojećim izborima budemo jedna nova snaga u Pirotu koja će ponuditi građanima Pirota ono što jeste program Jedinstvene Srbije. A program Jedinstvene Srbije, kada su lokalne zajednice u pitanju, ja mislim da je najbolji u Srbiji. Prosto imamo ga implementiranog i možemo ga videti tamo gde nas je narod priznao većinski, kao što je, na primjer, Jagodina. Prosto zašto ne bi građani Pirota imali besplatan prevoz za sve, za svakog građanina? Zašto građani Pirota ne bi imali pogodnosti koje imaju građani Jagodine, da 52 sela, na primjer, sva sela u Jagodini, nema sokaka koji nije asfaltiran. Atarski putevi do njiva su nasuti tucanikom, može se automobilom, Mercedesom do njive. Znači, vodimo brigu o poljoprivrednim proizvođačima. Zašto ne bi i ovde se kupile rasne steone junice, podelile poljoprivrednim proizvođačima kako bi pojačali genetiku u svojim štalama? Zašto ne bismo imali dobar socijalni program kakav imamo i u Jagodini? Prosto, zašto ne bismo, Pirot je industrijski grad, ima Tigar Tires, ima dosta tih pogodnosti, ali tu može da se još puno uradi u dovođenju stranih investitora i da jednostavno Pirot kao pogranično mesto doživi jedan novi dodatni razvoj. Mi nismo ovde došli ni protiv koga da pričamo. Mi smo ovde došli da sa svojim idejama pomognemo i drugim partnerima potencijalnim da Pirot još jače i još više krene u svoj privredni, ekonomski, kulturni i svaki drugi razvoj. Građani širom Srbije žele da čuju konkretne projekte, konkretne benefite koje oni mogu da dobiju. Dosta im je saopštenja, praznih fraza koje lepo zvuče, a ništa ne znače. Jednostavno, realna politika, politika primerena svakom građaninu, pažnja prema svakom građaninu. Znate, možete se vi fokusirati na neku ciljnu grupu koja su vaši politički glasači, ali postoje i drugi građani koji nisu vaši glasači ili koji nisu vaša ciljna grupa. Mora se voditi o svakom. Znači, o svakom građaninu treba voditi računa, i to ne tapšanjem po ramenu i praznim obećanjima, nego konkretnim stvarima, konkretnim rezultatima i delima. Jedinstvena Srbija to zna, to je pokazala da zna, i mislim da ćemo ovde večeras izabrati prave ljude koji će znati da prezentuju i sprovedu program Jedinstvene Srbije ovde u Pirotu.